Za novu opremu za vatrogasno-spasilački bataljon u Pirotu iz budžeta grada izdvojene su 822.000 dinara, a na osnovu zahteva ove jedinice i odeljenja za vanredne situacije MUP-a. Ovim novcem biće kupljena dodatna oprema za specijalizovane kvadove koje poseduje vatrogasno-spasilački bataljon. Biće nabavljena jedna prikolica, montažni krov za tu prikolicu, čekrka 2, to su one sajle za izvlačenje, a vidjet ćemo u narednom periodu da li će još nešto moći da se izdvoji za dodatnu opremu za ta vozila, ali vidjet ćemo u skladu sa njihovim potrebama. Dakle, ovo su neka osnovna pomoćna oprema koja će i tekako da dalje pomogne u radu ove jedinice, odnosno ovih specijalnih vozila. Nova dodatna oprema stiže i za dobrovoljno vatrogasno društvo. Dodatna oprema koja je već naručena i trebala bi da stigne narednih dana da bi oni dobili dozvolu da budu jedinica. Znači, radi se o nekoj zaštitnoj opremi, zaštitnim uniformama. Sa tim oni stiču uslove da budu formirani kao jedinica. Jedinice dobrovoljnog vatrogasnog društva formiraće se i u opštinama u okrugu. Uz podršku Pirotskog već je formirano u Babušnici. Oni će sigurno imati 13 do 15 ljudi koji će proći obuku. Kvota je 20. Gledat ćemo da četvoro, petoro naših iz Pirota da se priključe toj grupi i da i mi izvršimo obuku određenog broja ljudi. Sa njima neposredna saradnja, jer vatrogasni spasilački bataljon pokriva teritoriju okruga. Mi na neki način međuopštinska saradnja je tu. Znači, mi pratimo taj jedan raspored, formacijski raspored vatrogasno-spasilačkog bataljona. Mi ćemo insistirati da i Dimitrovgrad i Bela Palanka naprave slično. Već ima dodaje i preliminarnih planova za aktivnosti štaba u narednoj godini, za šta je za sada planirano 5,5 miliona dinara u gradskom budžetu.